Mogu da se kladim da ste ceo dan na telefonu. U istom problemu se nalazi i naš Gudi, a baš o tome ćemo pričati u današnjoj epizodi PP Gudi Showa. Telefoni, internet, poruke, mailovi, YouTube, Instagram, TikTok, story, lajkovi, komentari, podcastovi, mimovi. Gudi je ovih dana preplavljen sadržajem sa svih strana. Bez obzira na to da li nam neko šalje poruku, prijatelj prosleđuje smiješan video ili nam stižu notifikacije od mobilnih igrica, telefoni kao da ne dozvoljavaju da provedemo 1 minut bez njih. Uz neke stalne događaje, novosti i horde obaveštenja, kako možemo i očekivati od Gudija da uspe da se koncentriše na nešto drugo. Koliko god nam bili korisni ovi uređaji, ipak previše lako mogu prerasti u obsesiju. Tako da pre nego što postanete svesni šta se dešava, prestajete da radite svoje obaveze, jedete u miru, viđate druge osobe, pa čak i da spavate. Gudi, šta je s tobom? Koliko si ti već dugo na telefonu? Upita Ćuri zabrinuto. Zamuca Gudi. Šta ja to radim? Upita se Gudi očajno. Zato sam ja tu da ti pomognem, uveri ga ohrabrujuće Ćuri. Eto, kao i sa bilo čim drugim u životu, sve treba raditi umereno, jer nažalost previše neke dobre stvari može na kraju napraviti loš uticaj. Možda si zaboravio na to, Gudi, ali zato sam siguran da će ti sad ova lekcija ostati upečaćena za svagda. Koliko ste vi dnevno na svom telefonu? Pišite nam dole u komentarima. I naravno, pogledajte naše ostale avanture na YouTubeu i zapratite nas na Instagramu, Facebooku i TikToku. Vidimo se!